23 moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, ali ne bilo kakav Brawl Stars. Mislim, jeste isti Brawl Stars, samo ovoga puta ću ga igrati na tabletu. Nemojte zaboraviti zašnitati like jer imam za vas jedan izazov u kojem zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Jer dosta vas nema uključene notifikacije, pa hajmo vidjeti ko će sve to uspjet uključit za 3 sekunde, a izazov kreće sada. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Mi štitri moje nećemo puno duljit. Zapratite Kacija na Instagramu jer još malo pa idemo prema, mislim na pola puta smo do 100 000. Ja bi stvarno volio da dođem do tih 100 000 na Instagramu. Tako da brzo zaštitate tamo follow i naravno tamo ćete biti obavješteni kad su neki giveaway ili gdje se nalazim ili svašta nešto. A mi sad idemo štitri moji u video. Glavni štitri moji, evo nas u samom Brawl Starsu, ovdje je tablet, kao što možete vidjeti, ovo je iPad 7. generacija, evo najbrutalnijih, neću vam puno duljit, znači danas ćemo igrati sa bom, kao što možete vidjeti, kad se je došao do 20680 trofeja, danas ćemo dobiti, ma morat ćemo proći, pa razumijete me, morat ćemo igrati, morat ćemo rasturati. Ako ovaj video bude imao 15 000 lajkova, nastavit ćemo sa Brawl Stars na tablet. Štitri moji, znači 55 sam tajer, još 5 tajera i znači otvaramo sve, ali uglavnom to ćemo spremiti za neki drugi video. Uglavnom brutalno je igrat, puno je lakše, jednostavno obožavam igrat preko tableta. Nadam se, ako želite postati member i pomoć KC-u da kupi svu opremu da mogu streamat, tako da imate prvi link u opisu i postanite member. I onda ću moći kupiti onaj Elgato capture card i onda ću moći, znate i sami, palim streamove Brawl Starsa i to preko tableta. Razumijete, bit ću jači, ma bit ću najjači, stavit ovdje ovu ultu i tu ću čekat kao Magic jedan, kao Magic najveći kemper u igrici, ali nema veze, čekaj Magic jedan, ti hoćeš meni tu uništiti. Mrš. Vidi, ljudi ko da su ček, ovdje ću staviti ovom bombe. On će htjeti svakako proći ovdje. Neko će htjeti sigurno proći. Ovdje ćemo nekog dočekati. Čekaj ovoga. Au, buraz, šta vi radite? Pa dete mi mira malo. Ovdje ćemo postaviti. E, opet će neko doći na mene. Ne, ja sam mrtav. Ovaj će me. Ma da. A da, ovi mene žele ubiti. Pa da, to sam ja vidio odmah. Odmah sam ja to vidio. Okidoki. Dobro. Dobro. Ništa zaboravi KC, zašto bi se trudio. Moj internet je jako loš. Ovaj bi me mogao ultat. Vidi budalu. Jao, šniteri moji, šta ću da njim radim? Znači, zaglavili su me, nemam ultu. Vidi ovo budale. A ovaj će skoći 100% na mene sam kad krene. Evo ga, pa da, sad to je vrijeme da skoči El Primo na mene. Dobro. Dobro. Okie dokie. Ne, ma da, pa tu sam ripo. Ma sunce vam vaše. Štitri moj, pa nije fair, pa oni na mene svi. Tako, izgubili smo jedan trofej, ali nema veze. Slušajte, dečki, znači ja se za vas doktor. Znači, doktor nauka, doktor igrice. Vidi ovog smrada malog Leona. Došao je ovdje, čekaj, ovdje ću se staviti. I ovdje ću, znači, ovdje ću pošnitat ovu. Uuuu, međede jedan, džubre jedno. Sad ćeš da vidiš, nećeš sa mnom da se kačiš. Nećeš sa mnom da se kačiš. E, to mi je poslao fake ovog. Nećeš među da jedan. E, tu smo se znači poigrali malo sa njegovim srčekom. Ovaj bi me mogao ubiti, bježi od ove budale. Znači, bježite od ove budale, znači. Ovaj mogao bi me nasamarit. E, ovdje ćemo ga navući. Vidi budale. Ovdje ćemo ga šnitri moj nasamarit. Pustit ćemo ga. E, to je to. E, tu si ga. Tu si ga pojao. Tu ga je štitri moj pojao. Sve moje bombe je pojao. Ja se njem pokazam koji način. Ovdje ćemo bacit bombe zato što će neko htjet proći ovim putem. I onda ćemo ovdje stati i stavit ćemo svoj gadget da napunimo još jednom ultu. Razumijete me, naše troje živo ostalo. Ne znam što se dešava. Sumljivo mi je nekog ko su mi tu. Pa da, razumijete. Aj dođi vamo, dođi među te vamo da ti pokažem. Dobro, ja se napunio svoju ultu, sad ja mogu te pokazat ko je KC. Znači, welcome. Šalio sam se. Magic Jan, šalio sam se. Vidi budale, oni će umriti. Dobro, doći ti ovdje. Joj, ne. Evo, ljudi moji, ovi idu na ko na govna. Znači, ko da na govno idu.
Šta mi napraviš je lik? Znači ovdje se vraćamo, bacit će mi boomerang, ali me joystick me zeza, sve me zeza, vidi ovo, znači... Halo, zav hitnu! Halo! Dobre, štitelji moji, drugi smo i dobre, evo nam 8 legendih trofića, još jednu osobu moram ubiti jer ja, KC jadnik, ubio sam samo jednog, ali nema veze, nisam ih vidio mnogo. Ovo Dante, vidi ga, auuu, djeco draga, pa vi ne znate sa kime imate posla, thank you, welcome. Sad ću ja staviti u tvojoj vatrici malo da se pržim, ja volim kad je meni vruće. Vitri moj, inače, koliko vas igra na tabletu, koliko vas na mobitelu, ja sam inače igrao na mobitelu, malo na kompu i tako to. Ali pišite dolje u komentaru na gdje točno vi igrate Brawl Stars, je to na mobitelu, tabletu ili na kompu. Tu će mene da jedan, slušaj me, znači nemoj ti mene baba jedna smrdljiva, znači ti ćeš meni govoriti. E, sad budalo, i sad će on htjeti meni to uništiti, eto, pazite sad. Budala, eto budale. Ja ću sad postaviti još jedan. E pa sad pogodi ovaj. Sad pogodi ovaj. Sad će ti to raznest. Nemaš ti kutić. Legendo moja, ja ću napuniti ultu. Ti ćeš meni govorit, šnitri moj, ja sam njem pokazao koji je glavni. Znači ja sam glavni. I ovo sam pokazao, sam se nadam da nema niko gore, ha. Štitelji moji, pa ja sam najjači bot na Balkanu, realno, zovite me, ako me trebate da vas carryam, samo zovite. Tu sam, ali moj internet ne dopušta mnoge stvari kao što su da normalno igram. Vidi ovo, znači, vidi ovo, Dante dragi, joj, vidi majke. Dobro. E, pa tu si nadrljao, legendo moja. Bro. Kako? Umro je. Ha! Ne laži. Ne laži, ovaj lik je umro. Kako je on umro, čeće, on je njega, ne znam kako, ali ja ne znam kako ću bibi. Slučajno sam bacio ultu. Dobro, sad ne smije samo auto imat. Samo, ouu, dobri smo. Dobri smo, realno smo dobri. On svakako će morat proći tu. Ko je umro prvi? Jel sam ja njega ili on mene? Aha. Ja sam njega, hihihihi, isti tri moji, pa pokidali smo sa Mr. Bo najjači. I riješili smo ovu misiju, znači još nam treba jedan game do 20.700, pa idemo to riješiti. Dobar dan i dobrodošli, za bula nisam uzeo onaj skin, ali evo me ekipo, tu sam vaš najomiljen... Umro sam. Imamo AFK-a, isto ima problema s internetom, znači bože, znači sve mi je jasno. Ovdje ćemo napraviti jednu stazu koja se zove I can see everything if someone come, znači vidim sve ako neko priđe. Dobre, znači dobre, dođi mala i IT ćemo se igrati malo lovice i IT malo da se družimo. Znaš ti kako ja to znam, dođi vamo, e sad ću vam, joj, vidi. Vidi interneta, Dante, dragi, oni se meni svi stvorili, štiteri moji. Znači ja ne znam šta je ovo, ali znam da nije dobro. Čekaj, znači 15-13 je, e, pa sad. Au, kad će rip. Ma, bu. Vidi ovo. Isuse bože. Au, štiteri moji. Pa šta je ovo? Joj, budale, vidi, ona umire bez veze. Nek dođe Jackie, dođe vamo, daj mi ta 3-1, znači ja bi te bolio. Evo, ova budala se zaletava, ko da je ne znam šta. Znači, kuda je, ne znam šta. Dobro je, tu sam, dobar sam, držim se. Oči, usta, nos, sve tu. E, pa sad ću ovu stisnut. E, neš meni u mom dvori. Ne! Dobro, ko vodi? Oni i dalje vode, čovječe, trebamo ovu uništiti. Dobro je, 23, još jedan hit! Tu! Au, pa mi smo trebali pobijeti! Eto kad ja igram sa budalama. Sad, znači moram pobjediti, ali ovaj mene internet štitri moji, znači vuče me da izgubim. Sad će oni, dođite čika KC-u. Evo, nema vas više, znači...
Čekaj, ovdje ću malo ću pošišat travu. Inače, u budućnosti volio bi biti neki kosač travi jednoj zgodnoj mladoj gazdarici. Joj. Štitri moji, zašto mrzim Shelly? Pa eto zato što toliko prejaka. To vidi ovu budalu. Dobro, i ovaj... Dobro, i ja sam jak. Jao, što mi internet zeza, nemoj samo molim te. Vidi ove budale. Vidi budale. Dobre, ubili smo ovog. Mi se sad vodimo, dobre. Dobre, kidamo. A ne mogu, štitri moji, kad M laga, M ću ja nešto potrgat. Juuuj, dobre, vodimo, ali kako ću da vodim kad ono meni laga, znači laguje, znači bože. Eto, i sad ćemo mi izgubiti opet. Ma izgubit ćemo opet, eto. Ja s budalama igram, još sam se ja zaletio, kreten glupavi. Kreten. Nejdi, nejdi budalo jedna. Nejdi tamo, vidi budale, dobre. Ja sam ubio to, ja sam vas kerio, ditri moji, to je to. Star player, realno i sa lagom, sa internet koji mi je jako dobar, mi smo došli do star playera. Evo ga, štitri moji, 20702 trofeja. Realno, jako smo blizu 21.000, jako jedva čekate to. Smremam jedno iznenađenje opet. Uglavnom, štitri moji, to je bilo to od samog videa. Ja se nadam da ste uživali kako kad se igra na tabletu. Ako želite još 15.000 lajkova i igrat ćemo na drugom akauntu. A sad, ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti sad dati like, subscribe, zapratite me na Instagramu. A mi štitri moji se vidimo u sljedećem. Do tada, znate sami, veliki pozdrav.